Ćao, evo nas opet sa još jednim klipom. U pitanju je, znači, YouTube kanali. To sam i završio, pa da vam pokažem kako da to da koristite i da instalirate. Ovog puta je u pitanju build Srbija, Kodi Srbija. Znači, moj build koji je već 2-3 meseca funkciju, odavno ga nisam koristio, verujte mi, niti sam ga nešto ni dograđivao i tako, pa da se malo i podsjetimo sa njim. Znači, šta treba da uradimo? Imamo ovde sistem, pa onda znači idemo menadžer datoteka ovde dole, tu kliknemo i idemo ovde, znači na dnu je dole dodaj izvor, tu 2 put kliknemo i onda ovde ono što piše ništa, to znači 1 put i kucamo. Znači, http srjakodi.0 webhost.com start. Znači, ostavit ću vam u deskripciji link dole kako da ovaj link za povezivanje. Ovde po defaultu je, znači piše start. Može da ostavite, možete da promenite, znači da bi znali šta je. Znači napisat ćemo, to je lako repo. To je lako, znači od skraćenice od repozitorij. Završeno, i ako ste sve dobro upisali, onda kad kliknete ovde u redu, znači jednostavno ovako će da se izaći će ovako, znači ako nije u redu, dodatni prozor jedan bi izašao. Znači, posle kad smo to uradili, idemo ovde na sistem, idemo ovde dodatni programi, instaliraj zip datoteke i onda tražimo to je lako repo, evo ga tu, idemo repozitori, to je lako 1.0 verzija i sad čekamo da se instalira. Znači, treba ovde da dobijemo obaveštenje da je uspešno instaliran, ovde gore pri dnu. Evo ga, to je vidite. I sad idemo instalirati iz spremišta i tražimo ga gde je. Evo, znači to je lako repozitori. Jedan put kliknemo. Idemo ovde, znači video dodatni programi i evo ga YouTube kanali. Znači, ko je gledao moj prethodni klip od pre 5-6 dana, vidjet ćete otprilike zna šta je. I sad, znači, ovde idemo instaliraj. Sad on preuzima i to je to, znači, sad, znači, otvori. I evo ga. Znači, to je nekih jedno 15-16 kanala, ne znam koliko sam ubacio. Znači, ko prati YouTube znaće koji su to kanali. Ovo je, znači, kanal Gledaj ovo, svašta ima, veoma zanimljiv kanal. Državni posao, ne mora da objašnjamo šta je. Lala, ruski filmovi i serije sa prevodom, znači, stvarno, ko voli ruske filmove i serije, znači, stvarno je mnogo moćan YouTube kanal, znači, sve prevodi su na lepljini, stvarno super. Balkan Teč, ne moram isto da vam pričam šta je, Vesić, Stuberi, Srpski trikovi, Balkan Info, znači o politici, tako, znači 2 dame, Mateja Žeželj i Jana Dačević, znači stvarno su i one devojčice, da kažem devojke, već tinejdžerke, stvarno su okej. Marka Žvaka, Cile, ovo je moj, kad zove kanal, i Jestersen, tako valjda, tako se piše, čita, ne znam. Stvarno, znači, ovo sad dole vidite ima, znači, ovo je nekih 14, znači moje 13, ovo je 14 kanala.
Znači ima ovde dole, znači ostavio sam do nekih 50 kanala, znači šta da dodajemo to, u principu jedan put mesečno ću dodavati kanale, otprilike koje vi predlažete i koje se vama, koje vi tražite, ili jednostavno ako su neki u trendu kanali i tako, znači, ali napominjem sa bivših prostora ex-Jugoslavije, iz ovog regiona, znači što je nama razumljivo. Kako ovo radi? Znači, ajde da kažem, uzet ćemo ovaj Balkan Tech, kliknemo na njega. I sad vidite, znači to je bukvalno u njegovom kanalu smo ušli, kao da ste ušli na YouTube, na njegovom kanalu, samo bez reklama, bez išta nema, znači, i sad vidite ovdje njegov ovaj zadnji videoklip što je izbacio. Ovdje su, znači, neke informacije, ono što piše jednostavno ispod svakog klipa, kao u deskripciji. Ovdje vidite imate playlistu, znači to je šta je na tom kanalu playlista, ako je napravio neko, znači jednostavno ako je on napravio neke playliste, znači i to je to, znači vidite evo, ajde da kažem sklapanje računara, to je playlista i vidite ovdje, kliknite onda na ovo, jednostavno koji vam se sviđa klip i evo, znači on je krenuo. I pogledaj, u današnjem klipu pričamo o rezultatima testa ovog računara, vjerojatno meni i omiljeni deo reklama i tako, znači stvarno je okej. Idemo nazad. Evo, ajde, ćemo u Janu. Vidite, znači to je isto, znači ista fora. Imamo ime Jana i dobrodošli u moj novi video i nadam se. Stvarno, znači, ja se nadam da je to okej, da će vam se sviđa ovo. Znači, slobodno predlažite koje kanale bi ubacili na ovu listu. Nadam se da vam se sviđa klip. Lajkujte, šerujte, pretplatite se na moj kanal i obavezno, znači u deskripciji komentarišite šta bi volili, koje kanale, jednostavno da li vam se sviđa, ovo vam se ne sviđa. I još nešto, znači slobodno možda napravite, jednostavno vi ako vam se sviđa ovo da napravite u ovom kanalu, jednostavno bilo kom mom buildu, na primjer, možda napravite vaš videoklip i da izbacite, da slobodno, znači da to podelimo zajedno sa svima. Pa to je to. Ćao.